nego što kažemo nešto o turniru, da li ste prvi put u našem gradu? Da. Kako se osjećate? Vrlo prijatno iznenađenje, ono znate, to je, znamo da je mali grad, ali da je tako lep, da je takva priroda i da su takvi ljudi i sve ono kako je organizovano, infrastruktura i sve ostalo, svaka čast. Znači, u ovo vreme gde živimo, da vi u ovako malo mesto ste tako perfektni, svaka čast. Znamo da je Kumanovo jako lepa varoš. Recite nam sada ovako, se vratimo na sport. Ovaj turnir je revijalnog karaktera, nije takmičarskog. Što je ono što je najvažnije u svemu? Svi znamo da je sport nas spaja, tako da se deca preko sporta i socijaliziraju, imaju zdrav razvoj, ali sve to ne bi bilo to ako mi to ne organiziramo na neki malo veći nivo nego samo dolazi i treniraj. Ovakvi turniri kao što je ovaj, revijalni, ali ima mnogo više značaja i za nas, a i za vaš grad, da deca imaju želju da treniraju i da imaju zašto da treniraju. Mi smo svi profesionalci i ja bih rekao i da ne treba da budemo profesionalci, bolje da budemo sportisti čisto, koji se druže, koji putovaju, koji imaju gde da idu i kad mi organizujemo turnir, ko da nam dođe. To je mnogo bitno. Imaš prijatelju, prijatelje, super.